ljudi, sada ćemo da otvorimo 84, 10, 10 i 3, 8, 10, 5. 10? Imamo 7, 8, 10. Ajde, otvarimo. Krećemo sa prvim 84, 10. Ajde, Luka, imamo premalo posto. Ko je ovo? Sane. Sane. Imamo premalo posto. Osam, onako. Čekaj, 8 posto. A posto mobitela. Šta je? Uruguay. Strajke. Liverpool, Nunes, Toc. Ne, Toc. Prvi pek, čudno. Ja li otvaram 1.85. Ajde, otvari. Futis? Nije Futis. Sanchez. Isto, ista kartica. Ili je možda i Futis izme? Nije, pa vidim Sanchez onda. Ima ne strte. Akovar. Ma, Quixel Sanchez. Briga nas za Sančeza. Hajde, možeš. Argentina, ikona, strajker, Crespo. Tu je 100%, sigurno čak. A Crespo je jedini koji može upasti. Casillas! To! To, Silker Casillas. Ne znam da... Najbolji golman ikad. Ljubi, oprosti ako ga nismo snimali, sad ćemo malo više snimati šorce. Ajde, otvari. Nisi ga, nisi. Ljudi, jer... Ne... Nismo mogli. I nekad nam se ne da baš snimat. Mislim... Ne mislimo je disko... Girma. A, princ. Šta ćemo snimati? Quixel. Quixel. Da, sam ću samo exchange-om. A imamo mi 3 gigabajta. To možemo snimiti video 10 minuta, okej, okay, video 10 minuta, ali posto nam je jako loš. Ajde, da će moj posto ti izdržava pola sata. Još ako bi se ova igrica ne gliča. Ajde da je na brzaka. Ajde, brzo. I sad sam otvaraj redoslijedom, briga te koji je pek. Briga. Ajde, brzo, krug. Možda će ti prvi doći exchange, iz pola exchange ćemo Quixelac. Samo otvaraj, briga te za exchange. Njega ćemo možda znaći. Sad ćemo ovaj na brzinu skipat. Znam ovo, ovo je ikona u golosu. Messi, o Messi, ljudi, ljudi, dobro smo Messija! Moj Bože! Moj Bože, idem ja skipat slobodno. Ajde skipat. Zato jer ljudi, ja uvijek imam, ljudi, ja, ti, ja vam uvijek imam sreće kad skipam. Ljudi, ja sam mislila da nećemo dobiti Messi, dobro, prikam, ja sam mislila da ću dobiti Mbappe-a. Otvari, Maris, Bena, Baba, Ragađe. Kukas, Miro, Quixel. Ajde prikat, Messi ja sam dobila. Dobro. Ljudi, znači Messi. Messi. Ovo je voda. Nemoj spraviti, nemoj, mislim to je voda. Ajde, ali ubaciti. Sprite. Hoće, napreći, kačeš. Mesija smo topili! Igor Gecka! Ljudi, znači Messi, ja ne znam šta smo ljudi napravili. Ali ja sam dao da ćemo dobiti na kutu. Ljudi, ja sam se na to Mbappeo. Ljudi, ovo će postati onaj. Ikona, ikona! Ovo će ikona možda. Zmislite da nam još Ronaldinho dođe u openingu. Ili Zidane, Zidane, Mbappe, Bellingham. Da nešto od njih dođe, to bi bio najbolje. Ajde, ti ćeš četvrti. Ajde, dobio si Messi, a ne skulira se. Ajde, bitno da je to, jer poslije ovog radimo 94 i neki ovu jedan pek. Dobro, Quixel je briga. Vidiš, dobro smo ga ponovo, duplog, guboa, a ti kažeš da je rijedak. A Messi je znam. Ali ljudi, Messija smo dobili. Messija? Ja kažem, Bruno kaže, crveno. Crveni me... Četiri u jedan. Četiri u jedan. To ti je ljudi farma. Sad ide snimanje YouTube-a na debelo. Ej, Mesina može igra Kema, Abed i Pele Papa. Mesina Kema. Da, to je dobra taktika. Ikona za kraj. Drogba, please, Desail. Opet smo ga dobili, ok. I sad ide... I sad idemo playa pick. Ljudi, Mesina. Moj brat ljudi meni, omaj gato me gazi do facu. Pogazio kod je majmun. Sada mislite ljudi iz ovog peka Mbappe. Znači... To bi bio način opening. Messi.
Sad ćemo ga ubaciti u pekilje. Vidim. I dobro, dobro smo pjetan. Slatkišić imam. I prekjuče sam dobio hranu. A ja to sve ono, ne jučer smo. A da, prekjuče, znači... Svrde godine dobijem nekog 99. Naša baka ono išla na neki koncert. Nas je čuvala naša teta i... Tetka. Da, mislim, i strina i onda smo i onda smo mi išli spavati, Luka je otvarao pekovi i ono Hernandez upadne. Ja probudim mog brata, on kaže... Nisam ja zaspao, nego ja sam ono ležao i ono pola pola. I gledao sam u njegovu stolicu jer mi je stolica bila isprefacena, da podignem glavu da vidim što dobije ono Hernandez. Nije, nego sam te zvao. Ok, ovo je duplo manje nego što sam ja zamislio da bude. Dobro, izit ćemo ubaciti nekoliko. Fernando Torres smo dobili, nikad još nismo dobili. Daj bolje ovog Dempseya, njega smo dobili 100 puta. Ili Rorda. Ili da stavimo nekog 90. Aj stavi, koga šiša. Kohlera. Već na 88. Nunes, neću njega, on mi je predrag. Broil. Crespota smo puno dobili puta. Aj, neću niš uspjeti. Možda ljudi, Pires ili Svajnstajnjer nekako. A te Luka, brzo ispražit će nam se baterija, dečko, tokom klipa. A šta ćeš? Moramo nešto skemijat. Da bilo koga. Slort, please. A brate, ne možeš mi za cijeli tim uzeti. Daj ovog Slorta. Daj Slorta i ovog Joa. A taj bilo što prigleda. I Pires. E, ljudi, idemo sada da reći kvitam. Je Nesta. Nesta. A, da. Nesta je da saver. Desail je bolji od Nesta jer Nestu sam dobio 2 puta, Desaila već 6. Ajde brzo. Ljudi, Mesija smo dobili 99 mjeseci. Nemoj se šamarat. I ljudi, potrošili smo na šta? 300.000 kunica. Na kanalu je video. Za 80 je... Ok, ovo je ikona. Može sam prodati. Desailor. Ha. I da, na kanalu je, znači, dobili smo... To je šipak. Daj mi spadi. Znam se, ne može. Prvo ću napraviti pek. Otvorit ćemo ga, zamislim da bude Mbappe, ljudi. Znači, ja bi danas bio ni na, bilo bi na max. Ana Brzak radi, ubacaj neke manje. Ljudi, znači, dobili smo Messija. Messija. Ankar Messi. Ali ja sam ti Ronaldo, ali šeć. Mora biti Messi. Prošle godine na mini. Mislim, nije na mini. Mislim. Mislim, ova dva su nam tad bila jaka. Ali ove godine... A ove godine na načinu. Koliko smo dobili još puno. Dobio sam puno Turama. Gvoa. Ništa od toga. Daj ovog jednog Piresa. Pires, imamo tri Piresa. Šta je ono još? Aj, zamijenio. Rejten. E, perfekto, vidiš kako sam ti ja pametan. Nisam pametan, zaboravio sam koji rating treba biti. To ti je, ljudi, moj IQ. Aj samo daj neku bonus. Minus 2, minus 3, minus 4. IQ 21. Aj daj samo nekog. A ko? Gilić. Ajde, Ilić. Ajde, brže, Luka. Ljudi, moj brat mene požuri, koliko je malo postavio? Dobro, ajde, Luka, ljudi, završit ćemo nakon ovoga. Nakon ovog pika. Ljudi... Za kraj, šećer na kraju. Gakpo, ljudi! Dobili smo Gakpa. I čao!